Redovnoj sednici okružnog odbora sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti po tradiciji su prisustvovali čelni ljudi tog sindikata. Sednicom je predsedavao predsednik okružnog odbora Dejan Filipović. Izveštaj o radu okružnog odbora u 2023. godini, informacije o granskom kolektivnom ugovoru koji je produžen, odnosno potpisan, gde će biti izvestilac predsednik sindikata komunalno-stambene delatnosti Aleksandar Radojević, socijalno-ekonomski položaj zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti u Republici Srbiji. Članovi sindikata najviše zanimala informacija o povećanju cene rada. Komunalna delatnost jeste pod uticajem zakona o javnim preduzećima, međutim komunalna delatnost svoje prihode ostvaruje pre svega na tržištu. Mi jesmo privredna društva i tu su osnivači jedinica lokalna samouprava. Zahvaljujući Ministarstvu finansija i razumevanja argumentacije koje smo dostavili, dozvoljeno je povećanje zarada 17,83%. To je u visini minimalne cene rada, koliko je i ona porasla, to je od 15. septembra 2023. godine. Radojević istakao da su još pre izbor uspeli da postignu dogovor sa vladom Srbije o produženju posebnog kolektivnog ugovora. Nama ističe posebni kolektivni ugovor koji je mnogima jedan od osnovnih elemenata za rad. U martu, 26. marta je tako, 2024. imali smo sastanak sa ministrom, predočili smo te stvari, napravljena je komisija. Ja moram da se pohvalim kada smo predložili da to uradimo pre izbora, da završimo ceo posao, to je bilo jedno 7-8 dana, oni su rekli nemoguće, rekli smo ajde da probamo pa da vidimo i stvarno i saglasnost pre svega Ministarstva finansija koje je prvo dalo pozitivno mišljenje da zaključkom produžimo važenje posebnog kolektivnog ugovora, onda i Ministarstvo privrede, Ministarstvo rada i tako dalje. Mi smo za 7 dana uspeli da napravimo taj sporazum o produženju kolektivnog ugovora. Potpredsednik sindikata Zoran Antić istakao je da je u ovoj oblasti Pirot u samom vrhu u Srbiji. Da kažem da stvarno da je Pirot jedan od gradova što se tiče komunalne usluge i komunalne delatnosti koji je u samom vrhu po uslovima rada, po zaradama i po svemu ostalom kako se radi u komunalnoj delatnosti u celoj Srbiji. I ono što predsednik stalno ističe, a danas je zaboravio, ja ću da dopunim i sa time ću i da završim, vrlo ću biti kratak, komunalna usluga je vidljiva samo kada je nema. To je to. I svi građani treba da budu uvek radosni kada ne dođu do te situacije da vide da je nema. Najteža situacija je na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji opstajemo, sada pogotovo nam nikada nije bilo teže, teško, uz jednu evo sad još najavu ukidanja dina. Nigde to ne postoji, ne želim da uključujem politiku, ali ovo je sad jedan problem u koji više ne odlučuju komunalci, ne odlučuju lokalne samouprave, ovo je jedan veliki državni problem u koji se ja iskreno nadam da će Srbija da uđe vrlo ozbiljno na čelu s predsednikom i njegovim saradnicima, jer ovo je stvarno jedan, ako se to desi, jedan veliki udar. Sindikat zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti podneo je još dve inicijative. Prva je da se formira univerzalna baza podataka o svim javno-komunalnim preduzećima. Po poslednjim podacima u Srbiji trenutno ima 607 takvih preduzeća sa oko 75.000 zaposlenih. U Pirotu i u ovoj oblasti oko 500 zaposlenih. Po drugoj inicijativi koju uskoro treba da se usvoji, obeležavaće se Dan komunalnih delatnosti i to svake prve subote u septembru.